Zdravo, dragi prijatelji. Hvala vam što ste sa nama. Pretplata je besplatna, a nama mnogo znači. Danas pokazujemo kako sami možete uzgajati mikrobilje. U opisu videa pronaći ćete zdravstvene prednosti ove ishrane. Potrebno vam je 3 posude, 1 rupičasta, pumpica za zalivanje, seme koje nije hemijski tretirano, organski supstrat. Mi smo posadili brokoli. Brokoli može pomoći u sprečavanju razvoja određenih vrsta kancera. Više o tome pročitajte u opisu videa. Postavite organski supstrat u posudu. Lagano ga utabajte. Zalijte pumpicom nehlorisane vode. Posejte seme. I seme poprskajte vodom. Poklopite i ostavite na tamno mesto. Na poklopac stavite nešto teško. Svako jutro i veče poprskajte pumpicom. Kada proklija, uklonite težinu sa poklopca. Kad stabljike krenu da rastu, okrenite poklopac da imaju prostor. Kada se kroz rupe pojavi koren, dodajte vodu sa ekstraktom kelp algi. Kašičica na litar vode. Ako se pojavi plesanj, koristite razblaženi 3% hidrogen peroksid u spreju. Posle 6 do 7 dana brokoli mikrobilje je spremno. Dodajte ga u smudi, sendviče, salate ili jaja, bez termičke obrade. Dovoljna je 1 šaka dnevno, 20 do 30 grama. Nemojte seći sve odjednom, isečite samo onoliko koliko ćete pojesti. Prijatno, dragi prijatelji. Hvala vam što ste gledali i što nas pratite. Vidimo se uskoro, stižu nova iznenađenja.